između ostalih, bit će tu Krakel Classic, bit će tu raznih lakova, lepkova, boja i svega što Cosmic proizvodi. E pa sada da krenemo. Prvo ćemo predstaviti novu generaciju Krakle Mediuma, zove se Krakle Classic. Namazat ćemo jednu površinu koja je prethodno namazana u crno, namazat ćemo je u tanjem, a drugu u debljem sloju da bi se videlo kakve su pukotine. To su znači za tanje. Slobodno tu. Znači može u raznim smerovima. Slobodno stavi. Hoćemo ovu tanje? Ne, više slobodno, da. Tu tanje. Stavi slobodno tu. E tako. Ništa ga ne cedi. Bitno je da svuda, znači, bude prekriveno. Tako je. Ne smije biti delova preskočenih, jer oni kasnije neće da se ponašaju. Isto kao ostali delovi koji su namazani. Ali kao finiš, preporuka je da se malo sa špaklicom poravna, jer tako uvek daje lepši efekt. Samo to. Znači, ostavljamo da se suši. U debljem sloju. Slobodno se sipa. Slobodno sipa, nanese se sa špaklicom. Malo mora da se pazi, baš da vam se svuda ne prospe. Okrenu se. Ok. Samo je znači bitno da ne bude delova koji nisu prekriveni. Nije toliko važno da bude potpuno ravnomerno, jer se on donekle i sam poravnava. Da, ujednači se posle sada. Zato gledamo da ga stavimo na neku ravniju površinu. Samo ruku malo da. Kako se krakel suši, ovi beli delovi postaju providni. Ako vidite da je negde ostao neki beli deo, to znači da nije dovoljno osušeno, ostavite još neko vreme na suši. Jer kada pređete lakom, ako je ostalo belo neosušeno, ono više nikada neće postati providno. Zato je sušenje jako bitno. To bi bilo otprilike to. Znači vidite da se on polako i sam poravnava. Ostavit ćemo to malo duže da se suši, a ovaj malo tanji, jedno malo kraće vreme. U toku sušenja vidjet ćete kako se polako pojavljuju pukotine. Ukoliko ste u mogućnosti, stavite predmet da se suši na neki izvor toplote, radijator, tea peć, gde ćete ispod staviti neki peki papir, da se ne bi predmet zalepio. I polako pratite kako se, znači, lak suši i pojavljuju se prvo malo krupnije, pa sve sitnije i dublje pukotine. Dakle, sad su nam se ove daščice osušile. Nastavljamo rad sa Cosmicovim Krakel Medium koji se zove Classic. Ima ih 4 vrste, znači ovo radimo sa Classicom. Evo možete vidjeti ovdje pukotine. Kod debljeg nanosa špaklom, koji naravno ne smije biti previše debel, znači nekih recimo milimetar i pol. Dobili smo ovako jedne krupne pukotine, ne znam koliko se to vidi. I sada ćemo uzeti uljenu boju, slikarsku. Znači imate ih raznih, recimo u Cosmicu imate da kupite pakovanje od 12 uljenih boja. Vrlo povoljno, ili kupujemo srebrnu, zlatnu, bilo koju boju koju više koristimo, ako je jedno malo veće pakovanje. Koristit ćemo običan papirni ubrus ili toalet papir.
na koji stavim uljenu boju i laganim kružnim pokretima utrljavam uljenu boju. Vi sada već možete vidjeti polako kako ova uljena boja ulazi u pukotine koje smo dobili. To ćemo raditi strpljivo i polako. Recimo, ovi pokreti trebaju biti slični kao kad mažete pomadu na lice. Taj pritisak od prilike. Evo. Radimo kružnim pokretima da bi se popunile sve pukotine. Znači, ako radimo ovako, popunit će se samo one koje zahvati ovaj pokret. Zato je jako bitno da radimo u krug. Evo. Kada smo malo pogledali da li smo cijelu površinu prešli, uzimamo čist ubrus i brišemo, skidamo višak uljene boje. Evo, polako možete da vidite rezultat svog rada. Dakle, ovo je Cosmicov Crackle Medium Classic. Ovo je znači rezultat koji smo dobili nanošenjem debljeg sloja špakom. Uljenu boju je veoma bitno dobro skinuti višak. Nemojte se plašiti, isto kružni pokreti. Nećete pokvariti ni pukotine, ni boju u pukotinama, znači, jer ubrus zahvata samo onu površinu koja... Ok, to je to. Znači, to je to. Svaka čast. Dobro. Sada... Znači, pošto smo namazali uljenom bojom ovaj krupniji krakel, to je krupnije pukotine, prelazimo... Znači, na ovaj koji smo malo tanji sloj namazali četkom, dakle, ponavljam, Cosmicov Crackle Medium Classic, jednokomponentni. Hajde malo za promjenu, sada ćemo staviti zlatnu uljenu boju, iako možete da radite sa običnim uljenim bojama, znači ne morate sjajne, to je već stvar izbora i onoga šta vama treba. Isti je postupak. Nanosimo malo uljene na ubrus, papirni, kružnim pokretima utrljavamo. Slobodno pritisnite kao kad utrljavate krem u lice, isto kao i prethodni put. Obratite pažnju i na ove ivice, jer vrlo često se desi da njih preskočemo zbog držanja rukom. Zašto ja ovo malo duže radim? Zato što ponavljanjem kružnih pokreta ja u stvari popunjavam sve i najsitnije pukotine. Jer želim da se sve vide. Evo. Vrlo interesantan efekat. Dobili smo ovom zlatnom bojom. Lepo je da se radi belom, kontrastnom bojom, znači koja se lepo vidi. Uzimamo, znači, čistu stranu ubrusa ili novi ubrus. Trljamo da dobro skinemo višak uljene boje, jer on može kasnije loše da utiče na lakiranje. Dobro istrljati, može malo jači pritisak. Evo, ja mislim da se to lepo vidi. Što ovako više skinete ovaj višak, to je sigurnije da će lak posle bolje da se uhvati. Evo. Ovdje smo dobili neke vrlo zanimljive efekte. Znači, samo jednu stvar nismo napomenuli na početku, smatrajući da ovaj video gledaju osobe koje se već bave dekupažom, a za one koji se nisu ranije bavili, znači boja koju smo ispod stavljali je akrilna.
Mada, vi možete da koristite metalik boje, možete mat, podloga toliko nije važna za ovu vrstu krakela. Ali se nama najbolje pokazala, znači, akrilna. Akrilne boje takođe možete nabaviti u Kozmiku. One ovako izgledaju. Ima ih, znači, u svim bojama, mala pakovanja, veća pakovanja i tako dalje. Evo, znači, to je naš krakel medium klasik. Učimo se danas sa jednim od novih Kozmikovih proizvoda, koji se zove Lepak za mozaik. Za primer, da biste videli o čemu se radi, uzeli smo jednu staru kuticu koja nam se više ne sviđa i hoćemo da je preuredimo. Kuticu ćemo obojiti akrilnom bojom, takođe Kozmikovim proizvodom. Ima ih raznih, znači mi smo ovde uzeli crvenu, da bi se lepo videla. Šta će nam biti još potrebno osim ove akrilne boje i ovog lepka za mozaika koji proizvodi Kozmik? Treba će nam boje za staklo. Mi smo se odlučili za PB-ovi trail. 2, 3, 4 boje, u zavisnosti od toga kakav mozaik želite da napravite. Treba će vam ovakve pipete i sve ovo možete nabaviti u Kozmiku u Nišu. Malo smo ošmirgali kuticu radi boljeg prijanjenja boje. Ne nanosimo nikakvu pripremu jer za to nema potrebe, pošto ove boje fantastično prijanje. I uzmemo da obojimo ovu lepu kuticu. Četkice koje se koriste za ove boje su veoma povoljne, jer se ne koriste četkice od prirodnih vlakana, već sintetičke, koje takođe, naravno, možete kupiti u Kozmiku. Dakle, vraćamo se na ovaj lepak za mozaik Kozmikov. Rekli smo da smo prvo ofarbali ovu kuticu jednom lepom akrilnom bojom. Sada ćemo u ovaj deo ovde, znači vidite da imamo kao jedno malo ulegnuće, jedan ram. Sipat ćemo u njega ovaj Kozmikov lepak. Znači, Kozmikov lepak za mozaik. Poravnat ćemo ga lepo špakom. Otprilike negde do visine ovog rama. Možete više ili manje. Znači, sve proizvode morate sami da isprobate i otprilike da steknete neki osjećaj kako se šta nanosi. Mi ovde samo demonstriramo jedan način, a vi ćete korišćenjem verovatno otkriti još neke zanimljive načine eksperimentisanja sa Kozmikovim proizvodima i dobijati raznovrsne efekte. Znači, ovo je taj lepak za mozaik. On će sad malo i sam da se poravna. To bi otprilike bilo to. Tako. Sljedeća faza, znači uzeli smo ove boje za staklo i uzeli smo pipete. Naravno da jedna pipeta ne može za sve boje. Ako ste recimo uzeli crvenu, ne možete on njom plavu. Znači, uzmemo malo boje za staklo. I ukapavamo. Kako ćete ukapavati boju, zavisi samo od vas i vaše želje. Kad nekoliko puta isprobate ovu tehniku, vidjet ćete i sami kakve efekte izazivate određenim načinom nanošenja, pa ćete na taj način spoznati kako želite nanositi boje da bi ispale onako kako ste zamislili.
Ono što je bitno kod ovog lepka za mozaik jeste da boje, znači kako nanosite, neće da se mešaju, između njih će da se stvore brane koje ne dozvoljavaju, evo sad smo uzeli drugu boju, koje ne dozvoljavaju da se boje izmešaju. Vidite kako se one postepeno šire, ove boje za staklo. Mi smo koristili ovdje dve boje, vi možete tri, četiri, pet, sve zavisi šta želite da postignete. Ovdje imamo ih. Evo znači, ja mislim da već polako vidite koji je to efekat. Gledamo da nam ne ostane ovih mnogo belih površina, kako bismo dobili zaista izgled mozaika. Evo. To je to. Sačekamo da se dobro osuši. 24 časa. Znači, najmanje sušenje je 24 časa. Dakle, radili smo sa kozmikovim lepkom za mozaik. To je, znači, otprilike jedan izgled vitraža. Stavite ga na ravnu površinu da se dobro osuši. Na prirodnoj temperaturi. Ovaj lepak za mozaik ne podnosi mnogo veliku toplotu, pa gledajte da ga ostavite da se suši na sobnoj temperaturi. Toliko. Da negdje pomerimo ovo, ćeš ovu lampu. Znači, sada ćemo probati jedan mali eksperiment gdje ćemo na kozmikov krakel naneti ovu kozmikovu pastu reljefnu. Evo vidite, ovo je najmanje pakovanje te paste koje možete nabaviti u kozmiku. Znači, nanosimo još pakovom. Vi možete ovu reljefnu pastu obojiti nekom akrilnom bojom ako želite, znači ne mora da bude bela, ona je u osnovi bela, ali ako želite možete i neku drugu boju. Ostavljamo da se suši. Znači, ovako, nismo baš gledali da to bude ravnomerno jer želimo da ima razno raznih pukotina i da to bude interesantno. Znači, to je to. Raspucavanje počinje odmah. Da, evo, možemo da pratimo čak. Da smem ja ovo da peram? Naravno. Možemo da vidimo kako već dolazi do raspucavanja, gde je ova pasta malo tanje naneta. Evo, ja se nadam da se to vidi. Pogledajte koliko brzo ona reaguje. I u zavisnosti, znači, od smera nanosa, kao i od debljine nanosa, dobijemo različite pukotine. Ako želite da pukotine budu podjednake, vući ćete u jednom pravcu, znači, otprilike ista debljina nanosa. Ako želite ovakve kako smo mi želeli, nanosit ćete raznu debljinu u raznim pravcima. Evo. Ostavit ćemo da se osuši. Dakle, vidjeli smo kozmikove nove proizvode. Sa lakom, to jest lepkom za dekupaž, smo odavno upoznati. Znači, sa njime radimo ovako neke lepe stvari i sa kozmikovim akrilnim bojama. Ja se izvinjavam zbog prljavih ruku, to je zato što stalo što radim. Vidjeli smo razne lakove. Reljefna pasta, znači koju smo isprobali preko krakela. Ovako smo dobili zanimljiv rezultat, nešto što podsjeća na oblačiće. Evo, to je to. Mogli smo i da obojimo ovu reljefnu pastu. Recimo da stavimo belu podlogu pa plavu pastu ili nešto tako. Probali smo ovu.
Znači, ja mislim da se ovo jako lepo vidi. Nanosili smo četkom u tanjem sloju. Nakon 3 dana sušenja lakirali smo, znači, ovim Happy Color sprejem. Znači, na ovoj daščici smo isto radili, koji smo beše ovde radili. Medium za raspucavanje, je tako? Da. Radili smo ovim mediumom, na beloj akrilnoj boji, to jest podlozi. Evo možete da vidite šta smo dobili. Znači, uljanom crnom bojom smo prešli od ozgo nakon sušenja. Vrlo zanimljiv efekt. Ja sam htjela da vam pokažem još jednu stvar, znači ovo je potpuno gotova stvar koja je rađena kozmikovim proizvodima u potpunosti. Evo. Gde smo dokazali, znači kako može i prstima lepo da se nanosi krakel, koji se posle sušenja, znači prelazi ubrusom s jednom crnom uljanom bojom. Zatim, nakon 2-3 dana, lakiram Happy Color lakom i dobili smo ovakav proizvod. Od kozmikovih proizvoda smo isprobali još veoma zanimljivu tehniku lepka za mozaik, koji nam se još uvek suši, jer njemu treba zaista nekoliko dana. Evo ovako, ne smemo mnogo da ga naginjemo, primetili smo da dobijemo naginjenjem još neke razne zanimljive efekte. Isprobat ćete, dakle, 4 vrste krakela, isprobat ćete reljefnu pastu, isprobat ćete lakove, isprobat ćete lepak i, naravno, nezaobilazne kozmikove akrilne boje. Od kozmikovih proizvoda danas nismo koristili, u nekom od narednih tutoriala koristit ćemo transfer gel, mikstion, lakove, i ko zna šta još. Zanimljivo. Naravno, ne smemo da zaboravimo super lak. Opa. Evo. To je lak koji možemo da ulijemo u predmet poput, recimo, ovakvog jednog poslužavnika nakon što završimo dekupaž. Ili neka, recimo, oslikavanje ovog poslužavnika, ne mora uvijek da bude dekupaž. Preći ćemo ga ovim lakom tako što ćemo ga uliti, znači, unutra, ovako malo promućkati i staviti na ravnu površinu, dosta dugo, boga mi, ja mislim, nekoliko dana da se suši, između 3-4 dana, od prilike. Zavisno, naravno, od toga kolika je debljina. Dobit ćete, znači, diamond gloss, dijamantski sjaj, na površini na koju usipate, znači, ovaj super lak kozmik. A možete ga četkicom naneti na ove ivice. To bi za sad bilo to. Prijetno!